Veliki pozdrav svim gledaocima Zvezdine televizije i vama će biti veliko zadovoljstvo podjednako kao i meni da u novom izdanju emisije Legende Marakane popričamo sa legendom ne samo srpskog već i brazilskog fudbala, ne samo sa nekim koji svojim čarolijama osvojio sve one koji vole crveno-bele boje, već sve one koji uživaju u fudbalskoj igri. Veliki pozdrav, veliko mi je zadovoljstvo da ugostim Ramba Petkovića danas kod nas u studiju i da popričamo malo o vašoj bogatoj karijeri. Dobar dan, Tanja. Drago mi je. Nadam se da ćete i vi podjednako uživati jer ima mnogo onih lepih stvari kojih se treba prisjetiti kada pričamo o vašoj fudbalskoj karijeri, a mi nekako ovu emisiju zaista najviše volimo da počnemo od onih dečačkih dana i od tog pitanja odakle ljubav prema fudbalu i kako je izgledao vaš prvi kontakt sa loptom. Odakle ljubav prema fudbalu? To je pitanje vjerovatno nasadno. Otac je igrao neki fudbal kad je bio mlad u svoje vreme. I ja sam po priči, pošto se ne sjećam, naravno, kažu da sam puzio kad sam bio mali, da sam mnogo kasno prohodao, to jest da nisam prohodao, nego sam potrčao. I to za loptom koju mi je poklonio neki tatin prijatelj pre mnogo godina. I verovatno je taj nagon ka lopti, ta prva dečaško za trčanje za njom, i pokrenuo tu neku ljubav. Ali uopšte, fudbal je strast i ljubav mnogih. I od malena sam krenuo tako tim koracima. Naravno, brat stari je igrao futbol, tata je nekad igrao futbol, ne profesionalno, amaterski, čak kažu da je u kraju, dakle ono, odavde iz Niša, iz okoline Niša, kažu da je najbolji igrač koji je postojao u tom kraju, ona stara vremena. Ali dobro, to su priče, uglavnom iz porodične nagone sam prihvatio, nasledio, krenuo za loptom i postao car, kako kaže legendarni Đorđe Balašević. Ko vas je odveo na prvi trening? Da li ste možda sami otišli? Kako je to izgledalo? Pa prvi trening, baš to se sećam, upečatljivije moment. Bio sam mnogo, sa 5 godina sam, skoro 6 godina počeo da treniram. Ali Majdanpek je malo mesto, moj rodni grad, i blizu stadiona smo tu stanovali i svaki dan ideš na stadion, nema, mislim, ono, 200-300 metara od zgrade. I ja sam tamo nek šutirao i oni su pošli na trening i onda je trener video kako ja šutiram loptu i pitao kao, mali, hoćeš da treniraš? Ja kažem, hoću, i on kao, ajde, dođi sutra na trening. I tako je to krenulo, onda ja došao na trening i počeo da treniram, bio sam vrlo 6 godina, počeo da treniram i krenuo to, talentovan. Brat je već trenirao, tada on je stari od mene 4,5 godina, skoro 5. On je već trenirao fudbal i onda ja krenuo sa 6 godina. U tim petlićima, ili kako se već zovu, Majdanpeka, i tako sam krenuo sve do 14. godine kad sam prešao u Niš i u Radnički. Brat ili otac, ko je imao više saveta za vas u periodu kada ste počinjali da se bavite fudbalom? Pa, verovatno brat u tom periodu, naravno i tata. Tata je veliki kritičar bio. Tata, najviše kad se radi o tome koliko trčim i koliko se zalažem na terenu. Ja kažem, što ima ja da trčim kad lopta treba da ide brzo? Mi ne treba, ja ću to da rešim. Tu se on nervirao dosta, da uvek dajem što više. Brat u tom periodu malo mlađim. Kad sam bio klinac, i tu je bio neki rivalitet i možda neke ljubomore, ja sam želeo da ga imitiram, želeo sam da igram s njime, onda sam bio mali pa ne može, ali taj deo gde sam ja igrao sa starijima i uvek vukao me to i mi je dobro došao, ja sam brzo stasao, ojačao, znao sam da se nosim, tako da sam i počeo da igram sa 14 godina, najpunih 15, omladinsku ligu Srbije, kvalitetnu ligu kad sam prešao u Radnički. Ipak je to velike razlik. I sa 16 godina debitovao u prvoj ekipi. To je možda zato što sam imao to iskustvo da igram sa bratovim drugarima ispred zgrade, pa da bude tuča. Pa imao sam i starije brata od strica koji je nekad bio golman, pa me vodio po tim
turnirima, seoskim turnirima u okolini Niša, gdje sam ja igrao sa 9 godina, 10 godina, 11 godina, 12, čak sam osvojao neki turnir, uz njih naravno. I onda sam onaj se kalio kao čelik uz te momke koji su bili daleko stariji od mene, ne znam, 10-15 godina, tako odrasli ljudi. Svakako, jedna interesantna priča o vašem putu do profesionalca. Ko vas je na tom putu najviše podržavao i da li u nekim trenucima bilo sumnje da li želite da postanete fudbaler i da se bavite nečim drugim? Pa mislim, nije bilo sumnje nikada, ali je bio moment gdje sam napustio fudbal. To sam još bio u Majdanpeku i bio jedan detalj koji nije čudan za mene, ali eto, kao klinac još, znači u pionirima Majdanpeka, imao sam 14 godina, posvađao se sa trenerom i napustim fudbal i odem da igram košarku. I naravno primili me odmah da igram košarku preko veze, to je bilo, bio sam tad, ja mislim, 8. razred i to je bila zima. I primili me preko veze, ubacili da igram. Kad su vidjeli kako igram košarku, odmah me vodili do takmičenja. Odmah sljedećeg vikenda sam igrao da išao da igram, naravno šercano, na tuđu legitimaciju, u Bor i tako. I to je trajalo nepunih mjesec dana, jedno, dve, tri nedelje. Dok je prvi tim Majdanpeka bio na pripreme, kad se vrati prvi tim s pripreme, kaže gdje je Šmeki, moj nadimak Šmeki. I onda je trener Boba Mihajlović kaže, posvađali smo se, napustio je, kako ste se posvađali, zovi tamo, vraćaj klinca, gdje je najbolji, I onda on zvao tato i tako, onda se kao, ja sam bio tvrdoglav, neću da se vratim dok me on ne pozove. Pa kaže, došao od meni, je rekao, kaže tata, ma šta me briga, neđe, onda komšije, legendarni, Paskon je bio isto. U klubu direktori pa treneri čuveni, bili smo komšije terasa do terase. Kaže, ajde sine, kaže, vraćaj se na fudbal i tako sam se ja vratio na fudbal. To je kratko trajala ta aventura, ali sam bio dobar i u košarci. Ko zna šta bi se desilo da ste nastavili, ali možda je bolje ovako. S mojom visinom, šta bi ja radio u košarci? Ništa. Usledio je, kao što ste i rekli, prelazak u Radnički. Pretpostavljamo, želja za napretkom je ono što vas je u tom trenutku vodila da se i odvojite i napustite mjesto gdje ste rođeni. Pa ne, brat je već igrao za Radnički. On je otišao na školovanje u 3. i 4. godinu srednje škole. Igrao za Radnički, tako. Onda otišao u vojsku, vratio se iz vojske i onda sam ja 87. godine završio osnovnu školu i onda prešao veću sredinu, jer sam prerastao tu našu sredinu. Ne samo ja, imao sam par drugara koji su bili fenomenalni, talentovani, čak i talentovaniji nego ja. Ali su, po mom mišljenju, nažalost, ostali tamo, nisu napustili tu sredinu. I onda taj razvoj, taj napredak ne dođe do tog nivoa koliko može čovjek da napreduje. Znači, sve veći izazovi, veći poteškoći. Razvijao i tvoj talent, učiš više, napreduješ više i stasaš. Tako da sam ja prešao u Radnički i za to moj prelazak u Radnički najviše bio zahvalan Ljubiša Rajković, a za moje angažovanje i napredak u tom timoškom regionu u Majdanpeku je bio Slobodan Radović Žoja, bivši isto igrač. I to su dva trenera, on mi je preporučio Ljubiša Rajković, učio me, povukao, pogledao, pozvao u selekciju, onda sam ja došao ovde. Posle kasnije Nenad Cvetković u Omladincima Radničkog me uzeo odmah da igram za Omladince sa 14 godina, nisam imao 15 godina. I sad tu postoji jedna anegdota, nije anegdota, ali postoji stvarna činjenica koja se desila. Prvu utakmicu kad sam počeo da igram, još nisam imao 15 godina, igrali smo prvo kolo protiv Radničkog iz Pirota, kvalitetna Liga Srbije. Otišao je tamo, pobedili 3-2, ja dao 2 gola, klinac. I sljedeće kolo, septembar mjesec, sljedeće kolo Zvezda u Nišu. I dođe Zvezda i na utakmicu i tad je bio Kule Ćimović, je bio trener Crvene Zvezde, mladinaca. Da, Zvezda generacija, Lukićeva generacija je bila, Jugovićeva generacija, tu sad Ninković, to su sve bili, u to vreme mi klinci, oni su stariji od mene. Došli u Niš i Kule kaže, ne može da igra. Kako ne može da igra? Kaže, po pravilima Saveza moraš da imaš ličnu kartu. Pa kaže, nema 15 godina, ne može da ima ličnu kartu. Sad se vadila lična karta sa 15 godina.
Kaže, ne interesuje me. I tu je bila frka, posvađali se i ja ne igram utakmicu, ne pusti me kule da igram protiv Zvezde i oni nas dobiju 1-0. I to je bilo za vikend i onda ja 10. septembra sam rođen, odem toku nedelje da izvadim u Majdanpek ličnu kartu, majka me vodi, vadim ličnu kartu sred opštine noću da bi sutra mogao da idem za Bor, da bi igrao protiv Bora jer da imam ličnu kartu, napunio sam 15 godina u toku nedelje. I toga se seća, počeo Zvezda da me se plaši još kuklinca u ono vreme sa tim timom koje je imali, tim jakim igračima. I to je jedna ovako simpatična priča, ali lepo se završilo. Da li ste u tim trenucima sanjali o Zvezdinom dresu i sanjali o svemu onom što je usledilo? Ja sam imao poziv o Zvezdi. Prvo što sam otišao iz Radnički, kroz te selekcije, oni su hteli da dođem, ja onda nisam hteo, došao sam u Niš. Pa su naravno odmah posle toga počela reprezentacija i svake godine je bio pritisak, ja sam dolazio ovde krišom kad dođem brata da posvetim koji je ovde studirao i igrao fudbal. Dođem na Zvezdin trening, igram s njima u sali ovde, igramo mali fudbal sa drugarima iz reprezentacije, tad je bio Ivan Adžić, Puača, bili su tu još par momaka, onda i Zemuna, momci, Vlada Dimitrijević, Meca, bili su tu neki još igrači koji posle nisu postigli veliki uspeh, ali smo igrali tako i onda se družili. Ali nisam teo da pređem. Nisam rekao, doći ću ja u Zvezdu, ali tek u prvi tim. Neću ja u omladince, neću ja u te mlađe kategorije i tako. Izdržao sam taj pritisak od strane drugara i od strane uopšte Crvene Zvezde. I debitovao za Radnički mlad sa 16 godina i 15 dana. Igrao tako i onda kad je došlo vreme, kad sam stasao malo fudbalski, malo da kažemo i mentalno, da došao kad je bila smena generacija 92. godine, ali u najgore vreme, u vreme embarga, u vreme zabrane. I tad sam izdržao pritisak inostranih klubova da odem napolje, onda sam teo da ispunim svoj dečački san, da dođem u Crvenu Zvezdu, moj klub koji sam navio od malena. I nisam otišao u ove inostrane klube koji su to vreme zvali, uprkos tom embargu. I ni za čim ne žorim. Mislim da sam išao onako kako treba i da te neke lične prioritete svoje i tu neku svoju strast i ljubav zadovoljiš. Tako da, ko zna šta bi bilo, to me više ne interesuje odavno. Koliko treba neko da bude siguran u sebe da u tom trenutku o mladincima kaže ja ću doći da igram za prvi tim Crvene Zvezde i da veruje u sve svoje kvalitete? Što se toga tiče, to je ta sigurnost, ta moja vera u moj fudbal bila je čak više nego normalna, da kažem. Od uvek sam ja bio malo tvrdoglav, malo prgav, malo borben i tako dalje, tako da mnogo sam verao u sebe. To je meni dosta i pomogao u karijeri. Ponekad sam i preterivao, ali to je možda i taj srpski inat i tvrdoglavost došao do izražaja. I imao te neke sukobe, ja nisam davao da se ono što je kako treba, tako treba se radi. Kad sam protiv nečega, ne mogu pređi preko toga i to je to. I ta moja samopouzdanje, to veliko i to moja vera u moj kvalitet je od uvek bila na visokom nivou. To mi je verovatno pomoglo da se istaknem, da napredujem, da postignem rezultate, taj mentalni deo je veoma važan, to kasnije te shvatiš u karijeri, da kažem ja mogu, ja ću biti tu, ja sam bolji od drugih i ja to mogu da napravim. I svuda mi je to pomagalo. I tako da sam otišao u zemlju fudbala u Braziliji i kažem, a mogu ja. Šta? Nisu oni bolji od mene. Toliko. Tako da sam uspeo tim trudom, tim mentalnim karakteristikama, tim sposobnostima koje su vrlo značajne i koncentracije, disciplina i talenat i vera u sebe, samopoznanje i fokusiranje, izdržljivost i tako da prelaziš preko svega da ti pomognu da razviješ svoj talenat i to mi je dosta pomoglo. Dobili su naši gledalci jedan recept za uspeh koji sigurno radi u svim sferama života, ne samo u fudbalu. Vratit ćemo se na taj moment kada ste i debitovali za Radnički iz Niša, kada ste oborili rekord Mitra Mrkile. Koliko to znači jednom mladom igraču? Pa znači mnogo. Znači mnogo, ta statistika, pouzdanje,
to priziva pogled sa strane, interesovanje i tako dalje, i pogotovo za neko koji je u tom periodu bio talentovan, dati neku podstrek, neki trampolin da odskočiš i tako dalje. Ja, naravno, kad se to desilo, ja to nisam znao. Ti onda čuješ onda u novinama, tu ste vi novinari, da to izbacite u javnost, da to napravite vest, da je to strašno i tako da, ti mi je pomogao. Međutim, kao i sve u životu, imaš uspon i padove, treba se prevazići. Ja sam krenuo tad, pa onda se promeni trener, pa dođe trener koji ne želi mlade, koji ga baš briga, pa ti ne igraš godinu dana, pa onda dođe razočarenje, pa onda počneš da se nerviraš jer da sumnjaš u sve konspiracije ovog sveta ili u sebe. Jedino što nisam sumnio u sebe, to je bilo dobro. Ali sam imao te uspone i padove, tako da to mnogo znači, te neke moji postica i rani uspjesi, taj debi, sad oboriš rekord, najmlađi igrač koji je igrao u Jugoslaviji, pa onda dođe onaj gol koji sam postigao u trećoj, četvrtoj sekundi protiv Kipra, najbrži gol na svetu, pa mnogo utakmica, pa najviše golova. Svi ti detalji, svi ti uspjesi ti daju neku podršku da nastaviš u radu, da se razvijaš i da si na pravom putu da postigneš rezultat. Ali bilo je vrlo teško, pogotovo kada je došlo vreme Crvene zvezde i reprezentacije i taj embargo, to neigranje 3 godine je tu moju generaciju dosta štetilo. Nije lako doći u Crvenu zvezdu ni u kom trenutku, a posebno u trenutku, eto kao što ste spomenuli, i teške političke situacije, ali i situacije kada je generacija 91. se polako razišla. Odakle motiv, želja i kako je uopšte došlo do toga da u tom trenutku pređete u Zvezdu? Došlo je moje vreme i došla je ta smena generacije. Zvezda je imala fantastičan tim tih 90-ih, početak 90-91. To je najbolja možda i generacija uopšte u istoriji Crvene zvezde. Nisam toliko možda još uvijek mator da bi analizu pravio cijela istorija, ali je najveći uspjeh u svakom slučaju bio postignut. I doći u to vreme u Crvenu zvezdu za svako je bila velika čast. Meni je to bio namera i cilj od malena i to sam postigao i naravno u tom momentu kad sam ja iz radničkog postigao velike uspehe i već bio u reprezentaciji i ta 92. godina je onaj nedozvoljavanje i teranje Jugoslavije sa evropskog prvenstva, meni je isto bilo lično i za karijeru veliki problem stvorio i napredak i razvoj, pa, ali ja sam ipak ispustio tu mogućnost da napretuješ da u onoj generaciji kad smo se plasirali bez jednog poraza u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, kad je Ivica Vosim to vodio, ja sam bio u tom timu, trebao sam tamo da budem, to je mnogo značilo. I naravno prihvatio da dođem u Crvenu zvezdu po timu sam, iako sam imao druge ponude. Ja mislim da doći u veliki klub i ispuniti svoj dečački san je vredan i vredi i ne treba se kajati bez obzira sve. A ukoliko, kad razmislim malo, bez obzira na ta teška vremena gde smo mi živjeli pod tim sportskim sankcijama, političkim sankcijama, gde nije bilo para, gde smo dobijali pomoć od ne znam, sindikata ili koga, za zimnice, za konzerve, za poutke, nije bilo svega, pa su se onda klub se starao da nam obezbedi šećer ili zejtin da kupiš i tako dalje, nije bilo goriva, nekad ne dođeš na trening jer ti stane auto. Ko je proživao ta vremena zna da to nije bilo ni malo lako. Ali smo bili, bez obzira na sve i tu nemaštinu, nestašicu, srećna vremena. Meni je bilo dobro, meni je bilo lepo. Onim mlađima vrlo verovatno nešto od toga što ste ispričali zvuči nezamislivo. Koliko je baš u tom trenutku kada je zaista teška situacija u zemlji značio fudbal, značila Zvezda i koliko je ta radost koju mogu da donese crveno-bele bila bitna tada? Pa teško je to izmeriti. Menjaju se vremena. Živimo danas u svetu mnogo ubrzanom, globalnom, gde su informacije i dešavanje i svega ti je dostupno. Tehnologija mnogo napredovala. Tad u to vreme,
kako objasniti da nije bilo mobilnog telefona? Nismo imali toliko mogućnosti koliko ima danas. I onda taj fudbal, ne kažem da se više volio, više gledao, više cenio. Možda nije to prava reč. I teško je to meriti. Ja uvek kažem, ne možemo da merimo i da upoređujemo igrače iz različitih epoha. Znači, ne može sad da se meri ko je bio bolji i da uporediš neko ko je igrao pre 30 godina, pre 50 godina, pre 10 godina i ko sad igra. Znači, ako nisu bili u isto vreme igrali fudbal, onda nije realno upoređivati. Dosta toga je napredovalo i menjalo se, ali mislim da u to vreme Crvena zvezda, pogotovo 91. prvak Evrope, prvak sveta, 92. treća, četvrta, nemate u evropskim takmičenjima, izgubiš tu pažnju, to, ali opet si ti tu u tvojoj zemlji, bez obzira šta se dešava, neka toplina, neka radost, neka događanja, neka strast, neka vučete, to, ti navijači su bili fantastični u to vreme. Ne kažem da nisu i sada, ali ne znam. Vjerovatno nisi imao to prilike da vidiš toliko drugih utakmica, toliko drugih sportova i onda tebi to je bio u žiži, u centru pažnje, više pristupno, više si obraćao pažnju ili nisi imao toliko toga sa strane da ti otvraća koncentraciju ili pažnju na taj detalj. I onda nama je bilo, bez obzira na sve te poteškoće, mislim, bili smo igrači Crvene zvezde, fudbaleri, bili smo u žiži, javno gde god izađeš, svi te gledaju. Sad ne znam da li je tako, verovatno jeste i tako. Ne znam. Meni u Brazilu i dan danas isto. Kako je to bilo tih godina? Eto, kažete, zaista jeste posebna čast biti igrač Crvene zvezde, pa kada se negde pojavite, kada su tu navijači, kada su oni koji prate i uživaju, naravno, u majstorijama na terenu, kako izgleda kada u gradu nosite zapravo taj dres Crvene zvezde? Sada ili tada? Tada. Pa ne znam, evo, pokušao malo da dočeram, ali ono... Ja više pamtim drugačije malo, meni je sve to delo normalno, ja sam sve to prihvatio kao pa normalno, pa si sad ono, više dao si gol, pobedio si deri, pa čekaj, normalno je. Zato igram to, zato se borim, zato sam tu, zato sam onaj različiti od drugih i tako. Ali su ta vremena bila teška, jer znam, mi smo živjeli, kako da kažem, nekad si imao u džepu puno para. Nekad nisi bio deskintiran totalno, znači bez kinte u džepu, sad prođeš ulicom i sad ono, kako ko je mogao, ja na primjer nisam mogao, ali bio igrača tu kad god smo bez para, kaže ne, sad se obačemo lepo i sad šetamo gradom i sad ono, aj, gde si majstore, aj na piće, ne mogu, žurim, aj samo na jedno. Dobro, aj na jedno, pošto nemaš para da platiš drugu turu. Znači, kogod dođe prvu turu, plaćao ti i sad treba da vratiš. Ali ne mogu, znaš, ono, na brzinu, ajde na brzinu. I sad ko je tu imao tu kažemo, malo više šmeka, on je to pravi. Ja to nisam mogao. Ja kad nisam imao para, ja sam sve do kući igrao jump. Gledao, igrao karte, gledao kasete iznemljivo VHS kasete, one iz video klubova i tako dalje, kad se u pare izađeš, ja znaš, treba da platiš, da budeš džek i tako. I dešavalo se, ali jednostavno bili smo cenjeni i poštovani mnogo, ne znam, verovatno su i sada igrači, pogotovo tamo jesu, u Brazilu jesu, ne znam ovde kako to ide, ali mislim da je da treba i dalje ceniti, poštovati i voleti. Spomenuli ste večiti derbi, koliko je ta utakmica za vas lično u to vreme bila inspiracija? To je bilo fantazija. Ja i pre i posle utakmice ne spavaš, bez obzira na rezultat. Jer ako si pobedio, zato što si pobedio, adrenalin je tako veliki da te drži i da ne spavaš dva dana i slaviš i tako dalje. Ako izgubiš, pa sad kako si izgubio, kako si promašio? Ja sećam od prvog derbija. Prvog derbija imao sam šansu pred kraj utakmice, predriba ovo, Buda Vujačić mi uklizava, ja šutiram i golman skida loptu, upada odavde, ja kažem za malo je faul, mi iscepa kopačku i ja, pa što nisam dao gol, pa kako lopta nije ušla, pa zamislio sam dao gol, zamislio smo pobedili i tako dalje, onda ne spavaš dva dana oko toga, gledaš, vrtiš snimak, onaj sportskom pregledu koji te pokazuju. Bilo je interesantno, bilo je teško, rivalitet je bio dosta veliki.
Tako, međutim, na svu sreću ja sam imao više sreće u tim derbijima nego nesreće. Imali ste, naravno, i kada sagledamo titule i trofeje, dupla kruna i još dva kupa pored toga, u zaista teškom vremenu u Zvezdi, onako lep bilans. Šta je ono što vam je možda od mečeva ostalo najupečatljivije? Pamtite li neki posebno lep ili drag pogodak? Ja, bilo je dosta toga, da kažem, na svu sreću imao sam više tih lepih trenutaka. Meni, nažalost, ostaje u sećanju loša stvar. A to je kad smo najzad trebali da se vratimo u tu kvalifikaciju za Ligu šampiona 95. protiv Xamaxa, to ne mogu da zaboravim, taj propust da ne uđemo i da ispadnemo od jednog Xamaxa kući, da izgubimo utakmicu gde smo bili 80 minuta bolji, gostima smo odigrali nerešeno. Posle kad vratim film, bilo je svašta tu, nismo možda ni zaslužili, jer ponašanje naše, taj mentalitet naš nije bio kako treba u tog trenutka. Pobednički nije bio onaj kako smo navikli da deli je to viču, da mi to znači, zgazimo i to nismo bili kako treba. I ta utakmica mi je strašno smeta. Ja sam ostao, nisam otišao iz Crvene zvezde u avgustu mesecu, da bismo igrali tu Ligu šampiona, da bi se Zvezda vratila, pošto smo izgubili te bodove i to i onda smo ispali. Ja sam bio strašno razočaran što se to desilo i tako. A što se tiče lepih trenutaka, pa bilo je svakak i stoti derbi i 3-3 na JNA i 2-0 po za nas i osvajanja titule. Bili su tu jako dobrih utakmica. Ali što je najbolje bilo, naše utakmice su bile jake. Bile su borbene. Tu se davalo i srce, i duša, i s obe strane, i faulova, i tuča. Možda momenata i nesportskih, ali bio sastavni deo tog momenta. Naše, kad smo mi igrali fudbal. Znači, taj rivalitet, i posle smo mi i drugari, i ostali, i postali. Ali na terenu se izgaralo. A sad gledaš malo, nije to, malo je to drugačije. Tako mi se barem čini, možda su utisci drugačiji, ali u naše vreme, tih startova, tih faulova, te tuče, tih klizećih, pogotovo ja koji sam igrao 23 godine profesionalno fudbal, sam zakačio 4 decenije. 80. 90. 2000. 2010. Počeo 88. Znači, ono vreme, tako smo bili po 6 meseci kaznje za neke igrače. U Radničkom, kad sam igrao, kapiten Zora Banko i Zora Milošević, to kaže, ide po 6 meseci, 3 meseca, 11 utakmica, 12 utakmica, tuča, napolju, bez lopte, sa loptom. Strašno je bilo nekada, ali, kažem, to nas je ojačalo da postanemo igrači, a danas malo taj fudbal, naravno da ne treba tako, ali ne znam kako, čini mi se da još ta borbenost je malo opala. Šta je ono kada sagledate svoj period koji ste proveli u Crvenoj zvezdi, što vam je ona donela, osim naravno ostvarenja tog dečačkog sna? Pa ne znam šta mi je donela. Ja mislim da mi je donela sve. I taj Radnički koji sam ja, čak i Majdanpek gde sam rođen i gde mi je počela ta karijera. I krenula preko Radničkog, koji mi je lansirao u svet profesionalaca i fudbala, preko Crvene zvezde. Mislim da bez toga, to je meni kolevka, bez toga ne bi postigao ništa. Jer ja sve što sam naučio, sam tu naučio. Posle toga krene čist profesionalizam gde više nema vremena ni za čim i niko te više ne gleda, niko te više ne uči ništa. Šta si stekao, koliko si naučio ranije, koliko si dovoljno inteligentan i dovoljno sposoban da to prebrodiš, izdržiš, sagledaš i napred, to zavisi posle od tebe. I od onog što si naučio, više te niko ne uči, niko te ne gleda. Ti si, to je sad posle surovi profesionalizam gde ti se povredio napolje, si zaporavio, tu si, ako si tu danas jesi, ako sutra nisi, i baš ih briga, imaš drugih igrača. I onda sam ja to odavde, kad sam otišao u Real, i to vidio tako u Realu. I onda sam shvatio da u suštini šta sam donao sa sobom, to sad treba samo podići na veći nivo, izdržati i shvatiti kako sa tim znanjem možeš da naučiš druge još neke stvari, ukopiti se u sredinu u koju si došao.
Znači, nije sad ja sam došao, Bogom sam dan. Ne, ti si došao, ti si tu i sad jedinka u nekoj tom ambijentu i boriš se za opstanak. I boriš se sa onim što si naučio. Sva sreća, ja sam naučio dosta. Prošli smo kroz mnogo problema i to nas je ojačalo. I imao sam sreću da imam par dobrih tih ljudi koji su me dosta naučili. Rekao sam, spomenuo sam tog Žolju, Slobodana Radovića, Ljubišu Rajkovića, Nenad Cvetkovića. I onda smo, ti ljudi su stvarno učinili, da borili se da mi postanemo igrači. Danas sad ne znam. Ne znam da li je tako. Nadam se da je tako. Ti treneri nekada su, bez obzira koliko su oni bili strogi, ponekad su i bili strogi, bilo je tu i vaspitno-popravnih mera. I vučenje za ušiju, i šamaranja, i tako dalje. Ali su želeli od nas da naprave igrače, da nam prenesu znanje. I posle toga kad uđeš u profesionalizam, više je gotovo. Jel si dao go, jel si trčao, jel si bio dobar ili nisi, ako ne ima drugi, i vreme te pojede. Spomenuli ste i da ste u Brazilu otišli sa namerom da budete najbolji, što sigurno u jednoj zemlji fudbala nije nimalo lako. Kako je sve to počelo i kako je izgledalo za vas? Pa namera je bila da, ko tamo igra dođe u Evropu. Pa čekaj, ja sad ako odem tamo i ako ja tamo budem dobar, vratit ću se u Evropu. To mi je bila prva namera i taj prvi izazov za mene. I tako sam ga shvatio kad je došao taj poziv. Ja sam u tom trenutku bio nezadovoljan. Bio sam razočaran. Sa situacijom, slomio nogu, Real Madrid, trener, problem, levo, desno. I onda sam ukazala ta neka prilika i onda sam ja našao taj neki izazov. Bez obzira što sam u tom trenutku najzad malo krenuo na bolje, jer 97. odlazim za Brazil, a te 97. došao Jupp Heynckes za trenera u Real, gde ja nisam bio u prvom planu, ali čovjek me je prihvatio, vidio moju priču, ja sam ispričao, on kaže, ok, daću ti šansu ako se ponašaš, ako budeš disciplinovan. Naravno, ja sam uvijek bio disciplinovan. Međutim, uvek sam imao i probleme. Da li sam ih ja stvorio ili su bili isprovocirani, ili sam ja bio deo toga i umešan, i onda to čovjek ne zna šta je istina. Ja sam njemu to ispričao, on kaže, ok, tvoja verzija, ako ja ću te tretirati kao i sve ostali, stvarno je tako bilo. Poveo me na pripreme. Posle nekoliko dana je rekao, meni ništa nije jasno, rekao, pa nažalost, verovatno sam ja, moj deo priče, verovatno ima dosta istine u tome što sam ja rekao, on kaže, verovatno, nastavi tako, i onda mi je dao šansu, i onda je tražio da se registrujem, ja sam se registrovao, i onda mi je bio 12. igrač, i onda stiže ta ponuda, prijateljske utakmice ja razbio, mislim da sam prijateljske utakmice čak možda i najbolji igrač svih vremena Real Madrida, ali me nema u takmičarskim, nema me u prvenstvenim utakmicama. A taj prijateljski deo i pripremni period, koliko to zanima, ko to gleda. Međutim, eto, desilo se i onda me on traže da se registrujem. Registrovao sam i onda sam ja otišao. Nastavio moment Brazila. I kad otišao na pozajmicu 1. oktobra 1997. Onda sam na tom zimskom periodu, kad je tamo kraj prvenstva u Brazilu, došao, pošto sam i dalje bio igrač Real Madrida, vratio se, otišao u klub da posvetim čovek na treningu, zaustavi trening, dalje on dođe i sa mnom priča pola sata, pošto sam ja već tamo počeo odmah, imao od starta prve dobre rezultate i bio je super zadovoljen i kao želi mi sreći i tako, igrao bi kod njega i tako dalje, da šteta što sam otišao, ali kao odigraj tamo dobro, kao što si počeo, vratit ćeš se. I odigrao sam stvarno dobro, međutim, onda su me oni kupili, ja sam to prihvatio, svidio mi se Brazil. I tražio sam od Jupa da mi dozvoli da me prodaje Real Madrid, i on mi je dozvolio, kaže, ako ti tako kažeš u redu, mada ja tebe hoću nazad, ti si, znaš, hvala, ali i odšao. Sad, zašto je to bilo dobro? Verovatno je bilo dobro i za mene i za Brazil. Apsolutno, svi oni snimci koji mi možemo da vidimo i sve te majstorije na terenu su svakako obeležile vašu karijeru. Dati u Brazilu gol iz kornera, imati onakve slobodne udarce, sve one stvari u kojima su oni uživali, šta je to značilo i koliko je slave i uživanja donelo? Pa, taj gol iz kornera prvi je počeo ovde, za Crvenu zvezdu protiv Zemuna. 94. 5. ne sećam se koje godine. Fantastičnu karijeru sam imao u Brazilu, naravno.
posle svega svi misle da je to stalno bilo tako, da sam ja stalno bio najbolji i da sam non stop igrao dobro. Naravno da nije tako, imao sam i ja i povreda nekih manje više i problema i u Brazilu i to, ali čovek, ja kažem, u futbolu je jedan veliki ogroman točak koji se okreće, čas i gore, čas i dole. Sad, kao hrčak treba da trčiš ono i da budeš to pre gore na visini i tu da se održavaš, da balansiraš. Tako da uspeo sam da pobedim i sebe, da pobedim i druge, najviše sebe, jer ta razlika u infrastrukturi je bila ogromna. A zamislite, dođete iz Real Madrida, koji je ima u tom trenutku bio možda jedan od najboljih infrastruktura, u svakom slučaju najbolji klub i dan danas u svetu, dođeš u Salvador, u Vitoriju, da nemaš toplu vodu. Taj prvi dodir, susret, taj razmena kulture i sve toga, i onda gledaš tereni kakvi su, nemaš sočionicu, kakve sočionice, nemaš toplu vodu, nemaš ovo. Šta raditi? Kako to prebroditi? Međutim, sve sam to prebrodio zato što su ljudi bili srdačni, topli, dobronamerni, prihvatili me mnogo dobro i onda taj ljudski deo te napravi da zaboraviš onih dva sata gde si na treningu, kakvi su to uslovi, kakav je teren, gde se on nalazi, koliki je stadion, da li je teren je bio u tom trenutku bez centra za trening i tako dalje, uslovi ti nebitni. Ljudi oko tebe vidiš čak i neku, nažalost, sirotinju veoma i te neke favele čuvene brazilske, ali vidiš da su oni srećni, zadovoljni, da imaju neku energiju pozitivnu da oni žive, šta ih briga. Od danas do sutra i da tamo je toplo vreme, važno da imam dve majice i papuče i da imam šta da pojedem, neko voće. Ja kažem, ljudi, da li je moguće ovo? I onda sam shvatio da u suštini ta pozitivna energija, ta radost, ta želja za životom i za igrom, to skloni sa nekih drugih razmišljenja i onda hajde da se igramo fudbala. I onda sam ja tako prihvatio i onda hajde da se igramo fudbala, skinuo neku odgovornost i obavezu da ja moram da uspem. I možda sam zbog toga i postigao te rezultate i opustio i krenulo je i prihvatili me i krenulo dobro i sve bolje i bolje i tako menio klubove, postao zvezda i lepo završilo. To vrlo skromno zvuči sada kada vi kažete, ali sigurno nosi veliku težinu sa sobom. A možete li da nam otkrijete šta je ono što u Brazilu znaju o Crvenoj zvezdi i koliko su vas pitali? Pa šta znaju o Srbiji uopšte, to su znaju zbog mene. Crvene zvezde isto verovatno zbog mene, jer dosta se malo znao. A kao što smo mi mnogo malo znali, pogotovo ono vreme kad sam ja igrao tamo, moj drugar, ti normalan, šta radiš tamo? Zašto igraš futbol tamo? Preko, ne mogu ja to vama da opišem. Jedini način da možda shvatite je da dođete do Brazila. Dođi tamo, pogledaj, vidi, oseti i možda ćeš ukapirati, možda ćeš osetiti šta sam ja osetio. I to je, ono, mislim, svim mojim drugarima koji su ovde igrali futbol i ovo, kao, prvi koji mi rekao, moj drug Ivan Nadić, si ti normalan, ideš u Brazil, šta radiš tamo, vrati se. Rekao, dođi da vidiš. I tako da ko ne ode tamo ne shvati zašto sam ja u Brazilu. Ali i dan danas sam tamo. Volim, moja druga kuća. Da li ću postati tamo ili neću. Da li ću menjati, to se nikad ne zna. Jer u fudbalu nikad ne reci nikad. Ja sam to shvatio i šta život nosi, to mi ne znamo. Ali je okej, živjeti tamo je dobro. A kakav je osjećaj vratiti se i u drugu kuću, odnosno na naš stadion? Ono, ja kažem, ja sam jedan od retkih, možda čak i jedini, koji ima dve Marakane. I uspeha na obe Marakane, da ne kažem, ali definitivno ih imam u srcu. I to je neka stvar što treba se ponositi. Nije to lako i to je za uspeh. Naravno, brazilska Marakana vjerovatno je čuvenija, veća i tako dalje, istorijski značajnija, ali je dostojna da ova Marakana se zove po njoj. Ali ima dosta sličnosti
pogotovo u ambijentu i atmosferi koja se stvori na tribinama. I ja sam svedok toga. Ja to kažem da i upoređujem te navijače i tog ambijenta, igrati značajan koji to postiže kod igrača, da ti možeš dati malo više od sebe, da ti pronađeš malo više snage, da ta motivacija dođe, jeste da ona dolazi iznutra. Iz unutrašnjosti svakog našeg, iz srca, iz duše, ali taj podstrek kad se okreneš i pogledaš oko sebe Marakanu i navijače i taj ambijent koji se stvori, je ona zaprška koja napravi da sve to funkcioniše i da se ta energija ili ta ljubav stvori, taj ukus pobede je drugačiji. Divan način na koji ste objasnili sve ono što svi mi osjećamo na utakmicama, ali eto, nemamo možda prilike da ga i tako doživimo. Meni sada recite. Samo to kažem sad u ovo vreme, bez publike, mogu da zamislim kako igračima. Ne znam, teško. Ja bez publike, ne znam da bi znao da znam da igram fudbal ili ne bi, da bi ja se sapletao na lopti ili ne bi, tako. Nadam se da će to sve brzo proći, da će se publika vratiti na stadione, jer bez publike fudbal nema tu dušu, nema tu energiju. Meni sada za sam kraj preostaje da vam se najljepše zahvalim na ovom divnom razgovoru što smo se prisetili, odnosno evo mi naši gledaoci imali prilike da čujemo i prvi put po neke pojedinosti. Zahvaljujem vam se naravno što ste odvojili vreme da porazgovaramo i eto, nadam se da ćemo imati priliku i u budućnosti da sumiramo sve te lepe trenutke. Meni je bilo izuzetno zadovoljstvo i čast, pogotovo ime emisije Legende Marakane. Hvala vam na pozivu. Hvala vam najlepše, hvala i vama, dragi gledaoci, što ste bili sa nama. Verujemo da ste uživali i ostanite u Zvezda TV.